Da li ste preispitali vaše mišljenje o identitetu i državotvornosti makedonskog naroda? Pa jesam. Nemam šta da preispitujem. Evo, ja mogu da pustim, ovde sad nemam muziku, ali srpska se truba čuje iz Drenova. Evo, sve ove komitske pesme iz stare Srbije. Vaše je pravo da se izjašnjate kako hoćete. A moje je pravo da prihvatim ili ne prihvatim makedonsku naciju. Ne mogu da prihvatim nešto što je đavo stvorio. U istom momentu kad i crnogorsku naciju. To je laž. Vi možete da budete ili Srbin, ili Bugarin, ili Grk. Prema tome, ima na tabli, kako se zove, na nadgornoj ploči, otac se prezivao na Ić, sin ili ćerka već na Ovi ili Ski, ne znam već kako se. Prema tome, moji su, pokazalo se da je, genetika je dokazala da je moje predanje porodično, tačno, da smo mi od Karadžice planine iz severozapadne Makedonije. Kako sam ja sad Srbina, vi ste iz istog tog kraja, nisu više Srbi. Prema tome, lako može da se vrati točak istorije. Ali nećemo ništa na silu. Prema tome, poštujemo i slobodnu volju, ali poštujemo i istorijske činjenice. A te bajke o Aleksandru